Zbog snega koji je padao, ekipe zimske službe ponovo su na terenu. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije za danas je najavljeno upozorenje na moguć slab sneg ili kišu koja će se lediti pri tlu, naročito na području Beograda. Zbog toga su ekipe zimske službe u pripravnosti. Mi smo u trećem stepenu pripravnosti, sva vozila su na terenu, preventivno posipaju so na nadvožnjacima i ovim mostovima, čim počinje temperatura da pada, vozila izlaze, posipaju na svoju procenu ako treba po mostovima i nadvožnicama i ulicama i to je to. Na sreću, meteorolozi nisu najavili veći minus. U naredna dva dana tokom noći temperatura neće padati ispod minus 3 stepena. Ipak, ekipe će preventivno posipati so i kalcijum hlorid. Kad su temperature u plusu, deluje bolje nego kad su u minusu. Kad je veći minus do minus 6, 7, ne deluje skoro ništa. Tek malo taj kalcijum kad se baca, on deluje i na veći minus, a so i mešavina agregata i soli, to je na malo manji minus, na minus 1, 2, 3, tako. Na većem minusu putari koriste kalcijum hlorid, koji ima dejstvo i do minus 17 stepeni. Najviše problema na terenu ima kada pada ledena kiša. To je kad je ledena kiša, je teže možda i još više klizavo nego kad je sneg. Kad je sneg suvlji, nije toliko, ne stvara se led. A kad je ledena kiša, stvara se led kao staklo svugde. Zbog najavljenih padavina, oprez za volanom savjetuju i iz Komiteta za bezbednost saobraćaja. Što se tiče same tehnike vožnje, jako je važno da držite bezbedno odstojanje. Dakle, treba poštovati pravilo 4 sekunde, odnosno kada vozilo ispred vas prođe pored nekog objekta, da vi prođete pored tog objekta za ne manje od 4 sekunde. Priprema vozila je također jako važna. Krenite bar 15 minuta ranije ujutru na posao. Očistite vozilo lepo, dakle ne samo jedno parče šofer šajbne ispred vas, nego sva stakla na vozilu, očistite krov vozila tako da ne stvarate probleme ostalim vozačima i naravno očistite signalizaciju tako da drugi učesnici mogu da vas vide i da prepoznaju vaše namere. Ipak iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda stižu i dobre vesti. Sredinom ove nedelje u većini mesta u Srbiji očekuje se prestanak padavina.